Zdravo svima, kao što svi već znate, u toku su pripreme za veliku i malu maturu i mi smo došli kod Tine, kozmetičarke, da proverimo kako teku pripreme. U suštini, prvo se rade oči, u ovom slučaju, a nakon toga imamo i neku negu lica, pripremu pred puder. Šta vi preporučujete? Generalno, jako je bitno da i devojka dođe spremna na termin, to jest da očisti lice ujutru kad se probudi, stavi neku hidrantnu kremu i da dlačice koje nisu potrebne, tipa nausnice i obrve, budu očupane i eto, to je najbitnije. U suštini za to neku pripremu kod kuće, pa nakon toga ja im stavljam hidrator, primer, pre pudera. A zašto je bolje šminkati se kod kozmetičara, sami kod kuće? Pa, generalno zbog postojanosti. Mislim, najviše zbog toga, a i sad su mature podignute na neki viši nivo, tako da, nego pre. Devojke se generalno i oblače jako svečano, tako da i neka profesionalna šminka ide uz to. Mislim, sve je individualno, naravno. Pa i koji način šminkanje je popularan ove sezone? Pa i to je takođe individualno. Mislim, generalno svaka devojka donese uglavnom sliku kako želi da se šminka i na osnovu toga radimo. Ali baš su različiti zahtevi. A ili imate vi neku preporuku? Pa generalno, pošto je to uglavnom, mislim, počinje negde popodne uveče, ali još uvek je dan i onda ne bi trebalo da neka jaka šminka večernja, tako da taj neki prirodan look sa zemljanim tonovima je meni najlepši. Mislim, ako mene pitaju, ja to preporučam. Evo, reci ti. Pa nosi... Ja ne mogu... Ovo je ono... TikTok fazon. Da. Ja ne mogu, ajde. Ajde, otkrino što je učeno. Pa imat ću bijelu haljinu, srebrne štikle i srebrnu torbicu. Idemo sada da vidimo kako se rade nokti. Koji oblik se najčešće traži? Koji oblik je popularan ove sezone? Pa nema pravila, kocka, ovo je tek pripremljeno za rad, evo radit ćemo French. Nema pravila, opet to zavisi, neka voli više bademasti oblik, neka kockasti. Nisu predugi i uglavnom su prirodni nokti. Ili radimo neki French ili jednobojne, možda neki baby boomer. Eto, to nam se tražilo ove sezone, zato što imaju u suštini efektne haljine, pa eto, nokti da čisto upotpune sve to, a nije to neki kič ili tako nešto previše šljokica nikako. Eto, za maturu je uglavnom nešto bilo onako prirodno. Nakon profesionalne šminke sledi i dobra frizura. Došli smo da pitamo frizirku Sanelu šta nam preporučuje ove godine i šta je najpopularnije. Dobar dan. Dobar dan. Šta je najpopularnije ove godine što se tiče frizura? Pa uglavnom neke prelomljeni talas i lokne. Da, evo trenutno radimo rep, prelomljeni rep. Nizak, je li tako? Da. A šta preporučujete vi vašim klijentima što se tiče frizura? Pa zavisi šta oblače. Ako je dugačka haljina u pitanju, nekako ne ide puštene lokne, mnogo onda
izduže celu figuru i nekako ne ide. A zašto se više interesuju ove godine? Za neke lokne, za... Uglavnom su to neki talase, da, lokne, da. A koja je cena frizura? Od 1500 do 2. A što se tiče osnovnih škola, kako je interesovanje? I oni dolaze na frizure? Da? Dolaze i one, da. I šta pa, one traže od frizura? Nekad bude samo to ispeglana kosa, nekad i one traže neke loknice, prelomljeno. Nema pravo. Ali, da. Trudimo se da bude sve u skladu sa njihovim godinama. Sad je sve nešto tu tako prirodnije, blaže, što je mnogo bolje. Šiške? 2000.